Ako nemate para za kabrio, prijatelji, napravite kabrio. U današnjem klipu pravimo od ovog juga naše koji smo uzeli inače za 150 evropskih novčanica. Sečemo krov i pravimo kabrioleta od njega za potrebe spota, pesme koje treba da izađete. Pesme koje treba da izađe na kanalu Aleksić Moto. 22.7. izlazi pesma na kanalu Aleksić Moto. Stay tuned. Subscribeujte se ko nije, ne propustite tu pesmu. Bacite like za ovaj ludi video. Najluđi smo na Balkanu. Baš smo ludi, sečemo krov od auta, znači... šta sam hteo reći? Sad prvo radimo pripreme. Skidamo svi delovi koji će da nam budu višak. Unutra skidamo nebo. Skidamo stakla, brusilica, sečemo krov ovde, tu i pravimo najjači kabriolet. Prvo skidamo pojas, zato što će se ovde seče, najverovatnije, i bolje da skinem pojas, možda mi bude zatrebao. I nebo ćemo da skinemo, nije loše, možda mi bude zatrebao, možda budemo uzeli još nekog juga, tako da će ovaj da ostane samo delovi od njega koji su, ono, okej. Okay. To je to, pojas smo skinuli, sad skidamo odavde ova stakla, da oslobodimo tu svoje da možda se seče, pa skidamo gepek. Skinuli smo staklo, to će ovako ovdje izgleda prijatelji, samo će ovdje da se rokne, pa pa. Zašto pogledi? Pogledi me, brate. Ali tačno sam znao, ne. Mora se pazim. Pa neće, bre, brate. Znaš li gde je prošlo? Gde? Ovde, pored kameru. Prijatelji, ako nekom trebaju ovi delovi, nebo i te zebanice, meni sigurno nebo neće trebati te sve stvari, za što napraviti. Imam kjede i svašta nešto sobano, javite se na Instagram Aleksić Moto, poklonit ću vam sve delovi, znači gepek da skinem, javite se na Instagram Aleksić Moto. Da li seči se? To, majstore. Seči ga. To! E, sad smo, snimaj prvo vama koji snimaš. Sad smo skinuli sve. Stakla, nebo, sve, sve, sve. Sad ide na red sečenje i pravljenje kabrija. Tu je prijatelj Kiki. Koji će da ga iseče. Čekaj, stani, snimaš i mene. Nisam bre, brate, da ste snimio, neće ti zedemo, drži. Evo, ovdje će da sečemo. Ovdje. Ovako. Ovdje je po ovoj liniji. Ovdje. Čekaj ovi pederi da skinem. Pa da pokušamo s ovo. Ajde. Ako neće, onda ćemo s ovo. Ljudi! Inače, prvi put sečem s ovo čudo, znači nekako se drži, vate.
Ti me u tepe nož ovaj. Aj baci ti malo, žao sam ti umre. Od vrućina. Vrućina, prijatelji. Za to pravim pravo. Sad ovde, nakon ćemo dozu, brusujicu. Pa isto, brusujicu. Sa ovo? Dobro. No, debelo da ti može. Koga je? Ove stranice su baš ovam, a odatle ga treba krenemo. A roka je odavde, neće mi ovo. Vozači i ljubitelji zastavnih vozila kunu, brate, sad. Samo naš kvesec sad razmišljam. Ovi upgrade, brate, mi se ne sviđa. Jer bih ovdje ovako. A da li mi stojala stakla? Če prijemimo stakle. Ma joj. Ma ekstra je, brate. Pravi cabrio, momački auto. O! I to smo rešili. Učili smo se, sad idemo na jednu božnicu. Sa cabrio da se malo iskruziramo po gradu, malo pičkice da lovimo, zato što smo tu blizu, malo pičimo muziku na Max, malo Sinan Sakić i jurimo gospođe niskog morala. I finalna stvar, znači mora da se u taksi 3. Dobar je cabrio. Pick up. Cabrio je za ženske, dobar je. Dobar. Da smiješ ti ga voliš, šta je lepo? Ajde, ajde. Znači sad je pravi, ono, gastrobajsterski kabriolet ko oni gospodini što dođu, brate. Keš, sad smo mi ti gospodini nazad da roknemo, baš smo ono inostrani,
inostrana primanja, Cabrio se fura, Ferrari Cabrio je inače u pitanju, ko nije znao. I sad možemo da krenemo u ženske. I evo, vozimo se Cabriom, startujemo mlade gospođe i tako, malo nam teže ide, ali se trudimo. Ali baš je ono, vožnja Cabrio. Zato onu pesmu, crni Cabrio, udarimo ove granje. Glasnije pričaj. Birka mi vetar, ko su ovi likovi, svi se pitaju ko su. Idemo, vrate je. A napred je V8 motor. Vidi, ne znam koliko se čujemo, vrate. V8 mašina, tuta, Cabrio. Evo, drugari, ovako ispala ta mašina besna, znači, ne znam šta bi dodao ovde, ovo je stvarno ono, Ferrari, brate. Gastarbajterski auto. Treba ovi okviri, trebali smo i okviri da ih sečemo, makar ovde, bap, ali nema veze, baš je ono, Cabrio. Snimi koliko sam brz, brate. Malo iz ugla ovde da vidimo kako je kad se vozimo u Cabrio. Ulaknemo i spadnemo ovde da me zbirate posle. Jaka mašina, brat. Pirka me vetar. Najjači Cabrio. Pustite mi neku muziku da ripnem na glavu od ovde. Nemoj da padne. Pa neću ako voziš oprezno. Pustite mi neku zebanu muziku, Kiki. Evo, brate. Evo ti zvučnik X17. Pro Max. Plus. X10. Opa. Mora se ja spustim dole. Opa. Crni Cabrio. Jao, gde me nađe? Na 10.000 lajka ripam iz Cabrio. Ko migranti neki smo. Neka kroz suze. Ruka kroz prozor, zna se. Kurčenje na max, G-Shock sat AliExpress 150 dinara. Lana, teši me u tepo ovo, zabravio sam što nema krov. Ne potepam granjke. Gaz me, imamo šuperku. Ako ne, imamo krov. Kako je što spremio nogu? Če ga odbraniš nogu. E, a šmekirica ovde, buras. Se pareo sam sa bandom. Samo gaz nikad jako. Imaš problem s ovim... Ne, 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 ne,
Evo, gde se može ukreneš? Buraz, idemo malo u žene, nemoj me više vodite po ove šume, brate. Opasna mašina, nemoj se uplašite, plaši malu decu, zato što je V10 mašina. Upgradovali smo još dva klipa, bio je V8. Če ne potepam grajke. Gas, koga jebe. Ekipe, koga jebe. I to je bilo to, prijatelji, što se tiče ovog videa. Ne znamo šta ćemo dalje da radimo sa Jugom, možda budemo stavili neki jači motor. Polako, o tom potom ćemo da vidimo kako ćete ovaj video da podržite. A da, ako želite i dalje klipove s ovu mašinu besnu, lajkujte video. Do sledećeg viđenja, sve najbolje vam želim i... Tu su tepam. Srećnu novu godinu, pozdrav, sve najbolje.